Kuka u gol lota napuđe. Aj to. Kakve su to parade. Mislio sam sa lobom. I uzeti se zlop tubo. Za 5 metara uzeti se zlop stao se ljudi. Gol! Evo ide njopra, gledaj ovo. Umalo, ovo kad udari neće u crkva neće u. Go! Sigur. Goran sam izgleda zavoli i Luka ja puštali. Time će da date neka. Hajde da vidim. Fudbal se igra na 110 metara, a ne na 2. Sad svi idu u početka. Nema ko je došao.